Ja, to Jimmy Velemajstore, welcome to stream, sir! Mali, šta kažeš ti? Šta kažeš ti? Deki, malo ovo, malo ono, eti. Čo te? Čekaj, stani, eti. Izvini, što se mi napred veli, eti. Izvini, prijatelju. Dođi mi velemajstore, dimba, uđi u zmaja, zemljače, uđi u zmaje. I ovog smo više puta vodili na more, sicilijanska obrana, varijanta, buć, i mučka, dobro, izvini, vodili smo ga na more, kako se sećam, mnogo ljudi sam odveo na more, više zaboravio sam, jao zmaj, pa de u zmaja, zemljače, dođi u zmaja, vrištat ćeš ovde, kao gumeni zeci, ajmo zemljače, ajmo prijatelju, sicilijanska odvrna varijanta zmaja, dođi zemljače, ušu zmaja, da li će li izađe, prijatelju, čovek je ušu zmaja, da li će li izađe, to je prijatelju ovde diskutabilno, ako mogu da kažem, tako je, pojedem tu, prijatelju, pojedem tu, uočeš da vrištiš ovde, zemljače, uočeš da vrištiš ovde, ju, SD5, i Top H5, i G4, kako ti, prijatelju, braniš ovu poziciju, na G4 pojede tu, znači to te sere, dobro, sad pretim G4. Da, ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja, to smo se složili, Tako je, prijatelj, tu ćeš da primiš jedan zemljače. Tu će zemljače da primiš jedan, kako te Bog dao. Kako da vodite velemajstora na more? Moja malava buteva! Primi ga zemljače, brud! Gotovo! G5! Gotovo! Sa G5 je gotovo odmah, brat. Na SK5, SD5! Ušu će da vrištiš ovde, brate, mili, ju. Hoćeš da vrištiš ovde. SF5, pretim mat, ako pojedeš, pojedem ovako. Pretim tu da pojedem. SF5, pretim mat ovde. Ako pojede, pojedem, brate. Visiš tu. Ajde vidimo šta si vidio. O, da. O, Sanja, da li si to ti? Ili me oči varaju? Bivša ljubav u srca, paj bret. Velemajstore, jednoga dana žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na jednog boema. Prijatelju, ja ću da žrtvam celo tablo, God jem, sir. Su je naučili zmaja na pamet, god jem, samo češ. Crknijet. Čekaj, stani, ostaće pesma i uspomena na jednog boema. Jednoga dana žalit će mnogi. Uf, vidi čime uze čovek. Tu i predaš, ali tako je. Znači tu ili G5 i G6. Pazi, mogu G5. Ako se pomeriš G6. Ako pojedeš šah, tu i mat ovde. I G5 prolazi, brate. Pazi, prolazi ovo, brate. Ostaće pesma i uspomena tu i ovde, zemljače. Tu i ovde, kako se ja razumem, jete. Tu i ovde, kako se ja razumem, zemljače, tu i ovde. Znači, tu i ovde. Šta ti to vidiš što ja ne vidim? Na ovaj potez ovde. A ima SG4, ima. Ima SG4, mrtvak. Ima SG4, mrtvak, jedan, ima SG4. Ima SG4, brate. Ima mrtvo govedo, ima SG4. Preti mat ovde. Dobro? Ne može, zemljače, ne može Top G1. Branjeno, prijatelju moj, branjeno, ne mogu, ima ovo, ima ono,
I onda nema SG4. Zato što imam na SG4 top G3. Au, brate, mili, au, brate, mili. Šta je s ovom pozicijom, prijatelja, već? Kako dobiti partiju, brate? Pojedem ovde. I kad pojedeš, tu, već. Ne razumem, već. Čekaj, prijatelju, ja pojedem ovde, već. Daj da pojedem ovde. I tu? Tu i predaš, već. Kako si ja razumem, tu i predaš, već. I SD5, visiš tu. SD5. SD5. Može SD5. Može SD5. Može SD5. Može SD5. Može prijatelj SD5. Može prijatelj SD5. Može. Mislim da je to to. Tu šah i pojedem ovde. Znači tu šah i pojedem ovde. Tu šah i pojedem ovde gotovac. Tu šah i pojedem ovde gotovac. Preti mat tu, preti mat tu, već. Prijatelju, jer ovo je lono, već. Prijatelju, jer ovo je lono, već. Dobro, pomerim se jedno. Dobro, gde ćeš sad šak da daš? Treba mi za novine, već. Gde ćeš, prijatelju, moj dobri, sad šak da daš? Treba mi za novine, mi treba, već. Gde ćeš, sunce ti zemaljsko, gde ćeš? Ne seri da te sere, već. Ne seri da te sere, brate, au, brate, milijec. E, moj Dejanec, e, moj Dejanec, dobite čovek. Totalno izgubljeno dobi čovek, brate. Totalno izgubljeno, prijatelju, dobi čovek, brate. Totalno, prijatelju, izgubljenu poziciju, dobi čovek. Čudo neviđeno, prijatelju, čudo neviđeno, brate, moj rađeni. Pa da li je ovo realno, brate? Da li je ovo realno da će brdsko govedo da me dobije, brate, mili? Da li je ovo realno, brate? Da li je ovo realno, brate? Totalno dobijenu poziciju, brate. Totalno dobijenu poziciju, brate. Idi DNN iz brda, brate. Idi DNN iz brda, nevrovatno, brate. Nevrovatno, good game start, good game start. Dobio si partiju. Emo i DNN, brate. Good game. Totalno dobijenu partiju, good game. Znači, totalno izgubljen čovjek. 20 izgubljen čovjek. God jem se, god jem. Totalno izgubljen čovjek. Svicrljenska odvrna varijanta zmaja. Skako, brate, mili, au, brate, daj analizu, brate. Dobro, sve stoji, sve stoji, sve stoji, sve stoji, beli boljet. Sve stoji, sve stoji, sve stoji. Znači, SD5, još jači potez SD5. Ako pojede, top F3, sada kad pojede, onda ide ovo, brate. Bravo. Izašao je zmaja čovjek. Izašao je zmaja. Znači SD5. SD5 i kad pojede SD5, onda top F3 predabrat. God jenic.